Ay, una buena de aprich. Yo no me duele. Ay, wow. Dobar dan, dame i gospodo. Ne znam da li ste znali, ali ja sam na dijeti. I god se isto. Kretis nije. Težak je život dijetalni. Ovo je opušten video ako niste skontali još uvijek. Radim na jednom velikom videu koji tada izađe 1. februara. Htjeli smo tako nešto malo da izbacimo u javno, čisto da znate da postojimo. Tako da uzmite neku svoju hranu, grickajte s nama, družite se. Evo ja danas imam povrće, povrće i manje povrća po nekom mesu. A ja ću da postavim najčudnija pitanja koja neko može da postavi. Fora da mi bude jako neprijatno. Šta hoćeš, hlan? Kupili smo mikrotalasno, sa mnom bi mogli podgrijati ove zdrave obroke. I ja idem salatu. Što hrana postaje zdravija, to pitanje bude neprijatnije. Onda salatu ostavljamo za kraj. I nešto mi neprijatno, ovi dečaci su me gledaju. Šta hoćeš, hlan? Nema keru mesa, si zaboravio. Čekaj da podgrijem supu. Gdje idem iz ove plastike, ja? Ako znate u komentarima da li je ova plastika toksična, recite mi. Grijanje supe. Ako udariš sebe pesnicom u lice i boli te to, da li si ti jak ili slab? Jak. O, moglo da pukne supa, gle. Ajoj, ti niskino poklopac. Dario, o čemu najviše razmišljaš kad sediš na WC šulje? O tome da li će da boli. Šta, to što se udari u facu, a? Ne, nema to što izlazi. Čekaj, sklanj kačke da mi se vidi lice više. No što mi ližiš, budalo jedna, biš tamo. Što si bezobrazan? Šta je sad, sup ubijao? Koliko vam ovo zdravo izgledam. E, znaš šta je gore, hlan što se deri ili ja što srčem? Kada pitaš nekog kako si, da li stvarno želiš da ti iskreno odgovori? Ja, da. A jel ti odgovoriš iskreno kad te neko pita? Ja volim nakon da ljudima bude malo neprijatno. Evo, kažem u najmračniju tajnu. Koliko gaća posjeduješ? Malo. Koliko se često userem, malo. Prestajem s ovim laganim pitanjima, a evo nešto neprijatnije. Pošto idemo na sljedeći stage, kobaja i neki zdravi, neki soja sos, ne znam šta ne. Da li si ikada ispustio hranu na pod i onda je pojeo namjerno? Da. Yes. Koju hranu? Sve. Često. Ja imam jako dobar vid. Ja podignem da pogledam. Nešto ne valja. Pa nemaš bakterije, ne možeš da vidiš golim okom. Ma bakterije, sad sam ja pun bakterija, boli me dupe za bakterije. I sad ne jedem neku prašinu u dlake neke. Mada i to nemam problem veliki. A se pušu kobasice. Znači, dobio sam dve kobasice i jedan lebić. Pogledajte ovo. Šta da radim s lebićom? Jedno pitanje koje... Aaaa! Hladne, diraj. Beš tamo. Beš tamo. Ovo je bilo prezdao za moju dušu. Aaaa! Vruća kobaja. Da li je dobra? Zgubio jedno 5000 subscribera zbog moje fore. Da li si ikada piškio u bazenu? Aj, odgovori. Jel si piškio namjerno u bazenu, ne u moru? Magično. Da li si ikada vežbao ljubljenje pred ogledalom? Ne. Znaš kako sam ja vežbao? Ovako stavim tako naprijed. Ok. Oliže mi na. Boj. Tako sam vežbao. Nisam mi sad stvarno pokazati. A malo moram prat ruku, čekaj. Da li si ikada prdnuo glasno na času? Fizičko. Trčali ceo čas, trenirali, ne znam što sam radio, neke skokove na razvoju. I ono kraj časa, pošto nam je razredni bio i profesor fizičko, i sedimo svi, nakon svi znoje guzica i ja sedim. Moji guzovi klepuju po onom drvetu. Ti sviđa ovo hlana? I nema keru mesa, ne može. Na stolu si. Da li piškiš ispod tuša? Da. Ti ide? Prvo ideš u WC, pa onda u tuš. Mislim, na WC šulje, pa onda tuš. Polak ti malo dolje, ako se zadržiš. I sada prelazim na finalnu rundu. Salata. Aj jo. Lišće. I hleb. I ulje neko. Ali ovo zdravo, brate. Šta bi uradio? Čekaj da pojem. Fuj. Fuj. Ovo je baš teško pitanje. Ovo će biti baš težak zalogaj. Hoćeš da zagrizemo ovo pre ili posle pitanja? Ajde, posle. Prvo samo ako da uvedem u pitanje, ko ti je najbolji drug? Džuzi. Šta bi uradio kada bi ti Džuzi rekao
da mu se ja sviđa. Mislim, kao, ovde piše da ti se sviđa. Teško je pitanje. On nije imao pitanja, nego mi se poveća. Kako neko gleda ovo liste i uživa. Ajde, odgovori. Čekaj, moram. Odgovori. Želj da bude s tamo u vezi. Rekao bi, aj vidi će, moguš da riješi. Oh my god. Moram one TikTok dance-ove. Onako thirst traps. To je bilo jako krinje, možete izbaciti taj deo. Šta hoćete vas dvojice lišće da jedete? Čekaj, dajem lišće kerovima da me ne smaraju. Gle, on će pojesti lišće samo što se svaraju. Gle, hlada, jede lišće lik. Pojao lik lišće? Hvala na pomoći. Pokrijte, šta radiš? Beš sa stola. Na koga si ljubomoran? A, što najiskrenije, na Džotu. Na Džotu? Jako. Što smrša? Da. Evo mali spoiler, tog 1. februara izlazi klip o našoj transformaciji. Nisam ja ljut na Džotu, ja ono gotivim Džotu i Džota rekao će biti u tom klipu, vidjet ćete. Ali on isto izbacio, je počeo malo ranije tu, on je počeo u decembru, mi smo u januaru počeli. On je izbacio video, inače brutalan video, pogledajte kako niste pogledali. Ja ne moram da vam skinu 10 kila. Još se lik razbolao i nije mogao trenirati. Ja čekaj, pitali on koristio neke steroide, brate. Ja ne znam kako je smršao, da ja idem u travu šugao i stavom sam glavan, smršao 3 kila, brate. Kako, brate? Serem, kako sam dijeti, pojel sam 3 obroka. To je zašto ljudi, jutros nisam ništa jeo i za večer neću ništa jesti, čuvao sam se za ovaj klip. Ovo je sve što imam za cijel dan. Koliko su oni blizu mene, ja god su oni neprijatni. A hlad ovako gled u mene. Koja je najsramotnija stvar koja ti si ikad desila? A jako loše. Bili na moru, u WC-u bez da se zaključa i mi zde jeca ušla kada sam ja bio bol. Ne zna li ništa vidjela. Brzo sam nakon zalupio vrata i skočio i sve. Da sam bio obučen, nisam bio obučen, ne sam se davno baš bilo. A mi je jako bilo loše. Sad ćeš jeca ko smo išli na more, ono kad se mama iznervirala na mene, ga me pitala i se nešto večerao, ja se neko ručkao sam. Da. Gde sad išao, Herceg Novi? Da. I sećaš jednom, ja sam bio tuširao nešto s radio u WC-u i ti si slučajno ušla. Ja? Da, e sećaš toga? Ne. Ne sećaš se? Ja ušla tebi, dok si ti tuširao. I ja sam tako brzo zatvorio vrata i uspaničio se, a bio sam goj. I sećaš toga? Ne. Uf, dobre. Znači ništa nisi videla? Ništa se ne sećam. Dobro. Ne, bož sam čuje. Iu! Ovo bi doživotne traume, bukvalno. Šta vi snimate kad me pitaš takve stvari? Što više jedem zdraviju hranu, budu neprijatnija pitanja. Znači, nikad me nisi videla golog. Ne, ba... A Sakija? Nasim jednom dupe. Aaa, ne prište tome. Što da ne, kad si pokrenuo temu? A samo malo, onako gornji deo, onako beli deo. Ne, cijelo dupe si mi pokazala. I sada ispriče priču sa ježom, molim te ispričaš kad sam to ikad pričala. Misliš da je to ovaj klip? Da. Ovo je bukvalno moje najjače. Misliš da to kažem u ovom klipu? Da, i to će biti naslov! Prvo, izvinjavam se što smo slagali. Ja sam klipu to snimio kao da je Goca kupila ježa i mene iznenadila. Tehnički ona je naručila ježa. Ja sam mi otišao u Novi Sad i ona me rekla, e, kao uzimamo ježa. Ali ja sam bio u prodavnici kad smo njega kupovali. Imao sam neko trovanje hranom prethodni dan. I Goca odluči, idemo da ona mene iznenadi, da mi kupimo ježa. Ja skontam, e, mi kupimo ježa. Ja ću me reći da je jež. A ja pitaj ljudi, kaži da je jež. Znate Jovanu, ona je moja kuma, odnosno bit će mi kuma. E pa kod njene familije, tačnije kod njenog dečaka iz njene familije, oni su ga usvojili. Što mi nismo mogli da ga zadržimo jer mi puno putujemo, a jež ne može da putuje. A nismo imali kome da ga ostavljamo, tako da. Da. Jež je happy, živi najbolji život. Da, e sada. Šta se desilo na početku priče s ježom? Mislim, nemoj da ja ću se na ovo pričati. Rijeko se ćeš jednom ispričati. Dario je tada imao 26 godina. Aj, ja nemoj da ovo pričam. Jo, nemoj da verujem. E, na početku klipa sam rekao da sedite sam da jedete nešto i vi, prestanite sad da jedete. Otišao mi u Novi Sad po ježa, mi unutra. U pomijenju sam bio neki red, nešto dvoje, troje ljudi su nešto tako kupovali u toj prodavnici. I mene zove tata na mobilu. Ja izađem ispred, pričam s Ćaletom, čete, zbotimo sam trovanje hranom prethodno. I tada je bila ono korona u najjačem jeku, znači... Da, kad je sve bilo onako zatvoreno, nigde ništa nije radilo. I... Kafiće to ništa nije radilo. Izašao sam napoj, pričam s tata, zašto mi se pojavilo, kao krem, znaš, hoće li neće, hoće li neće? I dija mene grč u stomaku, ovdje će biti jako loše, preskočite ovaj deo. Prolivčina. I onako, ni... Jako mi teško pričam. U kakijac? Usr sam se. Dešava mi se prije, znaš, tako da imaš problema sa stomakom, dijareja, pa znaš, kad si kući, pa onako malo ođe da prneš, pa znaš, ako si hrabar, ja sam hrabar, pa onako malo se... Znaš, makice se usereš. I to naš odeš, upereš dupe, sve okej. Okay. Ne znam, bro.
A nisam, dobro, to ja radim samo. Neko mi sigurno, ima to vicevi kao, ako si hrabar, onda ne znam, ima vicevi, znači dešava se nekom, nije samo meni. Uglavnom, ali u Novom Sadu, znači nije da sam ja kao malo proveravao li jeste ili nije, nego ja kad sam krenuo malo da proverim, meni uhvatio grč. I onako, jedna količina, onako, ne malo, nego jedna količina, onako, i onako se, da stegnem, da ne izađe, ne moš stegnuti, ne moš da stegneš, onako, ovako nešto, usro se. Čali, mi nešto priča. Znači, ljudi, to je ispred prodavnice, ono, sad se on usra. I sad meni, ja statim na telefonu, ja čali, stigli smo na red, moram da i ja kao prekrenem tati telefon. Jo, usro sam se, brate, znaš, šta se dešava? Ja sam u prodavnici u tom periodu i sad ja kupujem ježe i ona meni tamo pakuje te kave za ono i on ulazi, Dario, u prodavnicu i sad umjesto bude sa mnom kao da kupi ježe, on kao, god se ja brzo izađe, kao sam nešto ti kažem. Ja gledam, što on mene izlači iz prodavnice, ono, kupujem ježe. Ja izlazim. Usro sam. Nakon 26 godina. Jako sramota. Mislim, nije me sramota, ali ovo svako... Ne, rekao, ja sam... Svako je moglo da se desi. To nije kraj. Mi smo u Novom Sadu, nama je kuća u BG-u. Di ću usram biti sat vremena na auto. Dara, imao plan da ako ništa ne nađe, da ću ja da vozim nazad kući, a on će na zadnjem sedištu da kleči na kolanima. Ovako da lebdim, razumiješ. Ovako da idem do BG-a. Pa gusi se da mi lebdi, to sam mislio. I ja rekao, ajde pitam ove u prodavnice, da li oni imaju neki WC. Imali su oni WC, ali ga ne koriste ga. Ja ulazim u WC, on nema se za ključa. Pomeram one kave za tih malih životinja što oni prodaju. Naguram da vrate da niko ne uđe. I ono, brat, skini gaće, penačno. Ja kad sam skinu gaće, meni stomak i dalje boli. I ja kad sam vidio ono WC šolju, meni grčevi krevili. Eksplozija. Uništio sam WC šolju. Nima WC papira. Tada radim, nemaju tuš da perem dupe, ne mogu ništa da uradim, razumeš? Nemam gaće, naš gaće sam morao da sabotiram, gaće sam oprao na neko tamo malo, nešto da operi. Ja gledam na podu, onako ubrus, onaj dugačak veliki ubrus, ali onako vidi se da nije ošto korišten, onako tako samo postoji tu. Ja bio pao u vodu, pa sam onako do pola se namočio, sav je neki iskrivljen. Da. Ja gledam, moram šta ću, potrošim skoro cijelu tu rolu. Ja mi se začepila WC šolja, pa zalivaj vodom, pa maša, razdavaj, znači. To je trajalo jedno po 10-15 minuta i ja sam kupila ježa i sad mi svi njega u prodavnici čekamo da on završi. Ti ljudi koji su nama prodali ježa, mislim da verovatno i sad gledaju klip, oni su znali ko su mi, da su mi youtuberi i htjeli su se slikaju s nama. I sad mi čekamo dalje da se oni slikaju sa njim. Dok je on u njihovom WC-u. Što mi se oni skontali što ti uradio? Pa sigurno mi je bilo malo čudno. Ja sam sve sam očistio za sobom, ništa nisam ostavio. Bukvalno moje najmračnije tajne. I kad mi je bilo najneprijatnije, vjerojatno tada. Lišće sam skoro pojao sve. Eto kako izgledala salata, ljudi. Nije mi dobro salata, nije mi dobro. Glava me zabola. Si dobro dečko. Što sere stalno. Da ima gaće, stalno mi se usrava u gaći, tako da. Disgusting.